Mada moram da vam priznam, dogovorila sam se sa drugom iz gimnazije. Imam dejt. U stvari dečko, bivši dečko. Tata, ti si prolupao i 50-oj rešio da budeš klinac. Znaš da je mama očajna? Znam da je sve to bilo davno, ali voleo bih da nekako popravim stvari. Ti misliš da sam ja govno? Pa možda malo i mislim. A stvarno si kreten. E, moj sinko, stekli ste sve, ali izgleda da ste izgubili sebe. Uzmeš rezervni ključ, uđeš, uzmeš sve što ti treba, smanjiš stres, jebote. Vidi, mislim da dođem po moje stvari. Ako ti to okej.